Stonoteniserke Srbije Izabela Lupolesku i Sabina Šurjan osvojile su bronzanu medalju u dublu na nedavno završenom evropskom prvenstvu u austrijskom Lincu. U konkurenciji ženskih dublova to je prva medalja za Srbiju još od 2003. godine. O putu ka istorijskoj bronzi, utiscima nakon završetka prvenstva Evrope, razgovaram sa Izabelom i Sabinom, koje su gošće jutarnjeg programa RTS-a. Dobrodošli i pre svega čestitke na osvojenoj medalji. Hvala. Pitaću vas o utiscima, ali evo samo da kažemo našim gledocima, 21 godinu Srbija nije osvojila medalju u ženskoj konkurenciji u dublu. To je bilo 2003. godine prethodni put. Izabela je počela da trenira 2004. a Sabina 2005. godine. Koliko je za vas ovaj podatak bio motivacija i da čujemo utiske iz Linca? Pa mi ovaj podatak stvarno nismo znali pre meča. Mi smo to tek saznali nakon što smo ušli u polufinale, ali definitivno da smo bili jako motivisani da uđemo u četiri, pogotovo što smo osvojile bronzanu medalju kao kadetkinje u dublu, osvojile smo bronzanu medalju kao juniorke u dublu i ovo je sad upotpunilo celu našu priču. Seniorska bronzana medalja je stvarno nešto što nismo mogli da sanjamo. Mislim, jesmo mi verovali da možemo, ali nekako je to delovalo kao možemo, ali treba da se poklope sve kockice. Ali treba da se desi da bismo verovali. Sabina, vaši utisci? Moji utisci su fenomenalni. Još se nisu slegli, zaista. I ovo ogroman uspeh. Bronzana medalja na evropskom prvenstvu. Sanjala sam samo o tome ili smo sanjale zajedno. I ostvario se cilj. Dugo sanjate zajedno, poznate se od malih nogu, zajedno ste odrastale, zajedno trenirate još uvek. Već ste osvajale postigle značajne uspehe u kadetskoj i juniorskoj konkurenciji u dublu. Da li vam sada ova bronzana medalja u seniorskoj konkurenciji govori i motiviše vas dodatno da bi trebalo da nastavite i da idete korak dalje, dva, tri koraka dalje? Šta bi to bilo? Pa definitivno nas motiviše. Imali smo jedan period kada možda nismo verovali da smo tako dobar dubl. To je bio period kada smo počeli da budemo kadetkinje, kada smo počeli da budemo seniorke, ali vremenom smo shvatile da stvarno idemo zajedno, da nam se uklapa igra i da treba da nastavimo dalje. Ovo nam je definitivno motivacija za dalje i ne planiramo da se ovde zaustavimo. Za dve godine je novo evropsko, sledeće godine je svetsko gde ćemo igrati dubl. Tako da nadamo se da će u LA 2028. godine na olimpijadi biti dubl. Tako da stvarno imamo velike ciljeve. Navijačima je svakako drago da to čuju. Rekoh ja u najavi, Sabina, mnogo odricanja. To su ozbiljne pripreme na putu do medalje i fizičke i mentalne. Dosta toga ostavite po strani. Izabela je pozirala na fakultetu. Znamo njenu priču koliko se odrekla omiljenih slatkiša, palačinki i tako dalje. Pretpostavljam da je slično i kod vas. Kako se dolazi do ovako značajnog odličija? Ozbiljan rad. Ozbiljan rad, puno rada. Eto, ja treniram od svoje šeste godine, Izabela od četvrte. I jako je teško. Treniramo svaki dan po dva puta dnevno. Zaista je jako dugo treba trenirati i raditi puno odricanja drugara. Moramo da se odričemo drugara. Ali imaju razumevanje. Posebno verujem da zajedno sa vama proslavljaju uspeh. Izabela, da li je bilo prilike da se zasladite omiljenim palačinkama nakon tog rigoroznog režima ishrane? Pa kad smo već čuli kako ja volim slatkiše, sad druga moja stvar koju jako volim je shopping. Tako da smo odmah posle osvojene medalje otišla u Pandorf outlet gde sam potrošila puno para, tako da sam vratile se zadovoljne. Moramo da kažemo, u skladu sa Sabininom pričom i odricanjima, vi ste, Izabela, napravili pauzu na fakultetu. Sada se vraćate, evo, prvi ispit 29. oktobra već. Kažete da ste spremni. Trebalo je da ga položite ranije, ali evo, čisti da gledoci steknu utisak kako to izgleda u profesionalnom sportu. Podelite sa gledaocima jutarnjeg programa zbog čega niste izašli na taj ispit. Pa da, ja sam prijavila taj ispit. Mislim, moj plan je bio da se vratim fakultetu posle olimpijade, ali sam htela malo da se fokusiram i na evropsko i posle evropskog da bude fokus samo na fakultet. Međutim, sam htela jedan ispit da prijavim pre evropskog, to je pre turnira u Kini. Ali je to bio taj datum kada sam ja trebala da letim za Kinu. I videla sam da je ispit u 8 ujutru. I rekao, super, idem u 8 ujutru na ispit i odmah direktno na aerodrom, jer mi je avion bio negde u 12. Međutim,
Dan, dva sam ja videla da mi se pomerio ispit u 10. Tako da nije bilo šanse da izađem na ispit jer ne bi stigla na avion. Nije bilo dileme šta je prioritet. Sabina, vi se dugo bavite profesionalnom karijerom, internacionalno možemo da kažemo, i u Nemačkoj i u Mađarskoj inostranstvu. Dakle, da li ste se navikli na život profesionalne sportistkinje? Jesam, navikla sam se već, ova mi je treća godina kako igram u Nemačkoj, pre toga sam u Mađarskoj igrala i navikla sam se, ali je zaista teško svakog vikenda putovati, ali to je naš život. Izabela, još da čujemo kako je bilo na olimpijskim igram u Parizu, plasirali ste se, ušli ste u 16 najboljih. Ne, ušla sam u 16 najboljih na ovom evropskom prvenstvu pojedinačno. U pojedinačnoj konkurenciji tako. A kako ste prošli na olimpijskim igram u Parizu? U 64 sam ušla. Dobro. Pa prva olimpijada, nisam imala neka velika očekivanja od sebe. Sam stvarno samo tražila da igram najbolje što mogu i da predstavim našu državu u najboljem svetlu. I zadovoljna sam. Stvarno su mi iskustva, mislim, jedno neverovatno iskustvo. Osjećaj koji sam tamo doživjela mi je definitivno dalo motivaciju i samopouzdanje za ovo evropsko. I mislim da velikim delom ovaj ceo moj rezultat, 16 u pojedinačnom, četvrtfinale u miksu, naravno bronza u dublu, mislim da je olimpijada baš zaslužna za taj rezultat jer mi je dala vetar u leđe. To su upravo i utisci koje ste podelili sa nama pre nego što ste krenuli u Pariz. Sabina, još da čujemo vaše planove. Vi se već spremate za put. Da, ja u subotu uveče putujem za Oman. Imamo bodovni turnir za svetsku rang listu i posle nam počinje zajedno prvi meč igramo u Nemačkoj. Igramo obe prvu Bundesligu i prvi meč nam je jedna protiv druge. E, to će biti zabavno da ispratimo, pa da nakon toga opet čujemo utiske kako igrati jedna protiv druge, mada verujem da vi imate praksu tome i profesionalni sportisti imaju ozbiljan pristup i takvim situacijama. Hvala veliko što ste bila gošća trening programa. Čestitke još jednom na osvojenoj bronzanoj medalji u dublu na evropskom prvenstvu u Austriji od 2003. godine. Prva medalja u dublu u ženskoj konkurenciji za Srbiju. Da istaknemo još jednom značaj te medalje. Izabela Lupulescu i Sabina Šurijan bile su gošće jutarnjeg programa.